Samo nama pleše ljubavi, nikom drugom. A vidi. Idi kod ovog tamo do nas, do Blaženke, zavrti mu malo da ova poludiš. Vi to smije ni gledat. Ne smije, da što da ne smije. Ja vidim. Ništa ne vidi. Ništa se ne vidi. Ne mogu sad s ovim aparatom, šta je sada? A na ovom se ništa ne vidi mrak. Na ovom je mrak, ništa ne vidi. Ja neću snimati, ja ću uživati u plesu, pošto se ništa ne